Gledate magazin Srbija na Vesi. U ovoj emisiji govorit ćemo o počecima i više od tri decenije emitovanja satelitskog programa Radio Televizije Srbije. U tom trenutku, daleke 1991. godine, emitovanje je predstavljalo tehničko-tehnološku prekretnicu u istoriji medijskog servisa Srbije. Vaši domaćini u studiju u ovoj emisiji su novinari i urednici programa za dijasporu koji pripremaju, uređuju i vode emisije Srbija na vezi koje se emituju na satelitskom programu, RTS Planeti i YouTube-u. Uključit ćemo i naše dopisnike iz rasejanja koji su saradnici programa za dijasporu. Sa nama u studiju su i muzički gosti Sanja Dario i Đorđe Čavić. Dobrodošli. Đorđe, izvolite. Surana, kapala reči, jedna po jedna, kaput od gola, i da mi more u čašu stane, ne bi me digli od ovog stola, i da mi more u čašu stane, ne bi me digli od ovog stola, a strah je sestra, nemir u mome. Neću bez sebe u koji grad ove će noći da me slome kad opet dođem u Beograd ove će noći da me slome kad opet dođem u Beograd sanjam snove lepše od života ti bosa po kiši Gaziš i po blatu, tačno u ponoć poželim lepotu, da blistaš nebom sva u zlatu. Sanjam snove lepše od života, ti bosa po kiši gaziš i po blatu, tačno u ponoć poželim lepotu, da blistaš nebom sva u zlatu. Sestra, nemir u mome, već u bez sebe u koji grad. Ove će noći da me slome, kad opet dođe u Beograd. Ove će noći da me slome, kad opet dođe u Beograd. Sanjam snove lepše od života ti bosa po kiši gaziš i po blatu tačno u ponoć poželim lepotu da blistaš nebom sva u zlatu sanjam snove lepše od života ti bosa po kiši gaziš i po blatu tačno u ponoć poželim lepotu Da blistaš nebom, sva u zlatu, da blistaš nebom, sva u zlatu. Hvala Đorđu Čaviću, a moje kolege novinari i urednici programa za dijasporu marljivo pripremaju, uređuju i vode emisije Srbije na vezi od ponedeljka do petka. Uspešan tim našeg programa predvodi odgovorni urednik programa za dijasporu Suzana Kuzdenović-Puzović. Suzana, pozdrav tebi i našim kolegama još jedan put.
Hvala ti, Bobane. Ja sam sigurna da ti večeras imaš posebno zadovoljstvo, pre svega zbog toga što si sve nas ugosti ovde. Sve svoje drage kolege iz redakcije koje su iz večeri u veče domaćini svim našim ljudima, bilo da oni žive u Srbiji ili širom sveta, kroz naša emisija Srbija na vezi. Bilo da se opet emituju iz studija 3 ili iz studija 9, odakle idu sredom i subotu na domaćem. Naravno, čast mi i zadovoljstvo što smo svi zajedno u ovoj emisiji. Nekako svake godine u periodu od maja do avgusta mi se sećamo početaka 1991. Znači 30 i nešto godina emituje se satelitski program i to nam je nekako izazvano. Jeste, a Boga mi je značajnih imena koji su sve ovo pokrenuli. I sada mi već punih 33 godine smo na jednoj posebnoj misiji prvodenji koji su sve to osmislili na obrukama s jedne strane, jel tako? Zapravo da budemo njihovi dostojni naslednici, a sa druge strane da opet jednu značajnu misiju koju imamo svi mi baš ovde i to jedinstvenu misiju ovog programa RTS-a da nekako povezujemo, mi to volimo da kažemo, dve Srbije. Našu matičnu zemlju i sa svim ovim ljudima, a ima nas, čini mi se, i toliko još van zemlje, da budemo nekako jedno. Evo, ovo sad i vidimo, ovo je naš kolektiv. I samim tim se kroz to vidi i naša snaga. Ovo je naša redakcija. Tako je, naša redakcija. I kompletan tim, tu su nam drage kolege iz produkcije. Dakle, koliko nas ima s ove strane, evo ja sad gledam ispred nas, da bismo mi bili lepi, da što bolje izgledamo, potrudit će se kamermani i svi ovi kojih je najmanje 11. Koliko ih tek ima u režiji, to... Je li imaš predstavu? Pa ne znam sada kada bi brojali, došli bi do velikog broja. Velikog broja ljudi koji je angažovan, naravno, na svakom našem projektu. Mi imamo tu privilegiju da budemo, s jedne strane, domaćini svim našim gostima koji dolaze. Trudimo se da teme koje se tiču svih nas, ma gde živeli, budu okosnica svih naših emisija. I to naši gledalci prate od ponedeljka do petka. To je praktično naša glavna misija. A s druge strane smo mi i gosti svim našim ljudima širom sveta, jel tako? Svake večeri budemo im dragi gosti, vole da nas vide. I to naše dobroveče je zapravo njihovo direktno obraćanje njima. To mislim da je pre svega značaj. Da, naravno. I na početku emisije si rekla da imamo misiju. Jedna od misija je svakako da radimo na očuvanju srpskog jezika i kulture. Tako da mislim da to kroz naše emisije uspevamo. Jeste. Dopunske škole su nešto na čemu smo mi vrlo radili. Znači, svi ministri i prosvete naše ovde u Srbiji imali su poseban zadatak da se školama, dopunske školama na srpskom jeziku, bilo da one funkcionišu u okviru srpske zajednice, naše crkve, koja je stožer okupljanja svih naših ljudi, ma gde živeli u inostranstvu, pre svega. Dakle, da oni dobiju neku vrstu zadataka sa naše strane i zaista su svi to rado činili. Čini nam se da je sve više naše dečice širom sveta u raznim dopunskim školama. Dakle, ta veza pre svega kroz jezik mora uvek da postoji, kroz tradiciju, kroz folklor, kroz mnoge druge aktivnosti gde se prvo govori na srpskom, a onda uči istorija i tradicija naših ljudi. I možemo reći da su nam to i neki planovi za budućnost, ali tako da radimo na tim projektima koji će apsolutno, pomagati. Da zapravo činimo te naše veze sve jačim i jačim. I naši gledalci bi trebalo da budu podjednako, makar se mi trudimo, od najmlađih do onih najstarijih. Kako bake i deke, tako i njihovi roditelji, pa onda i sama deca, je li tako? Zato i naši sadržaj, zato i muzički delovi emisije, koje posebno ti ja sredom ovde negujemo, da. Tako, to su svi žanrovi, opet naši muzički urednici koji pomno prate da budu svi zastupljeni, jel tako? I naravno naše kolege koje opet sa svojim temama od ponedeljka do petka prosto gledaju da što više stvari negde zajedno rešimo. Jer svi problemi naših ljudi tamo su naši problemi ovde, kao i njihovi veliki uspesi. Pa, naročito se radujemo njihovim velikim uspesima. Kada pričamo o tim nekim našim ljudima koji su tamo, mi imamo jednu mrežu dopisnika, nešto kasnije ćemo i govoriti o tome. A evo sada na vezi imamo Aleksandra Žigića, našeg dopisnika, kolegu iz Sjedinjenih Američkih Država. Kolega Žigiću, pozdrav iz Beograda. Ovoga puta javljamo se iz Njujorka, najveći grad u Sjedinjenim Američkim Državama, gde se takođe gleda program za dijasporu. Želimo da čestitamo
godišnicu rada programa za dijasporu. Možemo reći da smo u proteklih nekoliko meseci, recimo godinu i po dana, imali priliku da izvestimo iz raznih mesta u Sjedinjenim Američkim Državama, od San Diega u Kaliforniji, preko Phoenixa u Arizoni, Houstona u Teksasu, a zatim da kažemo na Floridi nekoliko puta, Northport Florida, Miami i neka druga mesta. Također bili smo u Milwaukee, naravno, u Chicago, ovde u Njujorku nekoliko puta, u Washingtonu i drugim mestima. I evo, na taj način, nadamo se, približili barem delom život rada srpske zajednice ovde u Sjedinjenim Američkim Državama. Bili smo i u Salt Lake City, u Omaha i u Nebraski, jer danas naših ljudi ima svuda ovde u Americi, ali zato je vrlo bitno informisanje i povezivanje naših ljudi koje možda se ostvari preko ovog kanala i preko ovog sredstva informisanja, koje je jako bitno za naše ljude, jer nikad nema dovoljno informacija. Nadamo se da smo uspeli da u emisijama vam približimo kako žive naši ljudi, da se povežu između sebe i sa Srbijom, koji ste prikupili, zahvali svim kolegama u redakciji programa za dijasporu, koji tokom cele godine rade predano na emisijama i prave izvanredne emisije, i nadamo se da i naši prilozi takođe pomažu da ove emisije budu i još gledanije. I veliki pozdrav ovoga puta iz Njujorka za sve gledalce, kako kažem i obično emisijama Srpska zajednica Amerike, pozdrav sve gledalce u Americi, Evropi, Kanadi i Australiji. Ovoga puta iz Njujorka vas pozdravlja Aleksandar Žigić. Prijetno! Pozdravljamo i mi kolegu Žigića. Hvala još jednom. U našoj programskoj šemi ponedeljak je rezervisan za emisiju Srbija na vezi region. Sa nama u studiju su urednici emisije Nada Vukelić i Miša Karlica. Dobrodošli, poštovanje. Drago mi je da smo se svi nekako okupili, da možemo da pričamo o našim emisijama, o našem radu. Ponedeljak, da. Region, obrađujete teme iz regiona. Što se tiče početaka ove emisije koja se bavi položajem Srba u regionu, moram da kažem da je to bila Mišina ideja još pre nekih 20 godina i on je najpre krenuo da radi zapise iz regiona, putujući po zemljama u okruženju i praveći te dokumentarne zapravo emisije koje govore o našim ljudima i njihovim zajednicama u kojima su organizovali kako bi očuvali svoj identitet. E sad, argumenti za to su bili tako očigledni, jer Srbi u regionu, oni nisu dijaspora, oni su autohtoni tu, jer mislim da će se svi složiti da su se obe kod Srba zapravo na neki način i deo identiteta. Oni su postojali i pre Čarnojevića i posle Čarnojevića. I danas ljudi odlaze pre svega u zemlje Evropske unije, mislim na okruženje, recimo u Sloveniju ili Budimpeštu, da rade, da tamo žive. Ali suština je u tome da se sve temelji na onome što su zapravo poneli naši preci pre nekoliko vekova. Pre nekoliko vekova, to hoću da naglasim, zato što je bilo važno očuvati to odakle su i ko su. Prema tome, sve se temelji na očuvanju naše vere, naše tradicije, naše kulture, folklora, jezika i pisma. I to je naravno posebno osjetljivo u regionu kada govorimo o tim temama. Vaše emisije su odlične, vi to jako dobro pratite. Ponekad su onako malo, rekao bih, i tužne. Ali jeste zbog toga, zato što mi izuzetno polažemo na kulturu sećanja. Ja ću samo Mišu pitati, imate dobru saradnju sa našim kolegama, novinarima, sa kako uspevate da pribavite sve te informacije, na koji način sarađujete sa njima? Naravno. Pre svega hvala Nadinovim lepim rečima i ona je toliko ona je to sažeto tako rekla da ja više nemam tu puno što da dodam. Tako da ću samo da pomenem da smo zaista veliko postignuće napravili time što smo razvili jednu saradničku dopisničku mrežu u regionu. Naravno, ja govorim samo o regionu, mi imamo dopisnike iz sveta. Pre svega istakao bih ovde veoma dobru saradnju sa javnim medijskim servisom Republike Srpske, Radio Televizija Republike Srpske. Ovom prilikom im se zahvaljujemo na izuzetno dobroj saradnji. Pomenuli bismo tu i Srpsku televiziju Crne Gore. Imamo veoma dobru saradnju sa Varoš televizijom koju vodi i uređuje Dijana Kondić-Urić u Budimpešti. Zatim tu je i saradnja sa drugim medijima, to su štampani mediji, novosti iz Zagreba, imamo evropske novosti, frankfurtske novosti,
imamo niz drugi Hroniku Slavonije, barem iz zapadnog Srema. Pa ja vidim da vi imate čitav spisak. Baš razgranata dopisnička mreža. Ne bih da nabram, sigurno ću nekoga da izostavim, da sa ovom prilikom izvinjam. Jedino što bih hteo da najavim našeg večerašnjeg gosta, ja se nadam da je sa nama u vezi Nikola Lakić, on je glavni odgovorni urednik naše reč, to je nedeljnik Saveza Srba u Rumuniji, ali nam pravi i TV priloge, tako mi se i njemu zahvaljujemo, ali evo da čujemo kako oni ocenjuju naš program. Dragi naši, 32 godine, vi ste zaista nit koja povezuje sve nas u rasijanju. Vi niste samo medijski most između regiona, sveta i matice, već živa veza koja izgrađuje sabornost i jedinstvo svih Srba, ma gde oni živjeli. Vaš stenjeni program je prozor koji svakome od nas u rasijanju pruža pogled ka sebi samima i drugima pod istim bojama i o melodiji srpskog jezika našeg nasušnog. Vi ste u prvom redu medijski integrisali region. Mi u Rumuniji, Srbi Prečani, bliži smo našoj prečanskoj braći u Mađarskoj i Hrvatskoj i u drugim zemljama u regionu gde naši Srbi vode tešku borbu za opstanak. Zahvaljujući vašim emisijama i prilozima, možemo da govorimo da postoji svest o zajedničkoj sudbini svih Srba kao jednog roda. Dragi kolege, koji ste oličenje profesionalizma, talenta, rednosti u radu, nacionalnog ponosa, ljudske toplote i obzirnosti, u što sam se sve i lično uverio, želim vam u ime čitave redakcije jedinog srpskog nedeljnika u Rumuniji na mnoga je uspešnih ljeta i da se i dalje gledamo i čujemo jedni za druge. Veliki broj naših umetnika, muzičara nastupale u našim emisijama. Jedan od njih je i naš večerašnji gost, kantautor Đorđe Čavić. Đorđe, poštovanje, dobrodošli u emisiju Magazin Srbije na vezi. Hvala vam. Specijalno mi je drago da je danas vaša ljubilarna emisija i privilegija biti gost ovde. Uvek se vama odazovem, volim da dolazim u vašu emisiju. Emisija je naravno gledana, sva moja publika, pogotovo moja publika, ona gleda dosta RTS. I moja publika iz regiona, iz Australije, iz Amerike, iz Kanade, rado gleda emisiju. I pored današnjeg vremena, kada su društvene mreže zastupljene, ova emisija je nešto što meni donese uvek puno novih pratilaca i to se posle poveže, mreže, emisija i ja pozdravljam svu svoju publiku koja me prati. I zahvaljujem se. Širom sveta, možemo reći. I nama je vama drago kada dođete u emisiju, donesete nam ovako divne zvuke, divne note. Rado ste viđen gost u našem. Hvala vam, nastavit ćemo, nadam se. Ja vam želim mnogo uspeha u daljem radu i pratit ćemo vaš rad, a pozdravit ćemo naše gledalce. Pozdravit ćemo naše gledalce, a vama ćemo zaželeti da i dalje vodite ovu divnu emisiju sa istim entuzijazmom i da emisija traje još koliko god treba godina. Hvala, Đorđe. Hvala. A utorak i četvrtak su dani kada emitujemo emisije Srbija na vezi, koje se izvode uživo iz studija 3 u Takovskoj 10. Ovim emisijama govorim sa mojim koleginicama Tanjom Adamović, Tijanom Bonković i Draganom Živojnović. Dobrodošle, poštovanje. Hvala lepo. Drago mi je da smo zajedno svi u ovoj emisiji. Ja bih nekako krenuo od utorka i pitao bih Tanju koje su to teme koje utorkom obrađujete u emisiji Srbija na vezi. Od ovih 15 godina koliko sam ja u programu za dijasporu, sigurno je 10 da uz Gorana Maslara pripremam emisiju Srbija na vezi utorkom. Sa velikom pažnjom pratimo aktivnosti srpske zajednice u rasejanju, posebno na terenu kulture, očuvanja jezika, tradicije, ali svakako sa ponosom prenosimo našim gledaocima i obaveštavamo ih o uspesima umetnika iz Srbije koji postižu značajne rezultate u svetu. Ono što moram da kažem, a to je da je Goranu vrlo važno da naši gledaoci budu dobro i na vreme informisani o svemu što je vezano za saobraćaj. Dakle, od novih međunarodnih avio linija koje uvodi naš nacionalni avio prevoznik do onih najdetaljnijih, a to su recimo naplatne rampe. U svakom slučaju, svakoj emisiji pristupamo tako da se stavimo u poziciju gledalaca,
razmišljamo kako bi nama bilo da smo sa ove strane ekrana, da li bismo tu emisiju mi pogledali kao gledaoci, i to je, imam utisak, dobra kombinacija. To je uvek dobra kombinacija. Teče i štima, dobar je tim. Mislim da je i to takođe važno, kao što smo svi mi zajedno, kako da kažem, kao jedno. I 32, pa još nekoliko puta toliko. Slažem se. Tijana, ti dugo godina pratiš muzičku scenu. Imam utisak da nekako u emisijama koje ti uređuješ, pripremaš i vodiš je akcenat na našim muzičarima koji su negde rasuti širom sveta. Pa utisak te ne vara, da. Ja sam dugo godina se bavila muzičkim novinarstvom i u tom smislu ta priča o dijaspori meni je bliska, zato što su jednostavno svi naši dobri muzičari na neki način svojim zanimanjem vezani za inostranstvo. A što se tiče ovog nemuzičkog dela mojih emisija, zapravo cela redakcija mi pomaže kad treba da odaberem sagovornike koji su relevantni i za našu zemlju i za dijasporu. Ono što bih ja istakla kao nešto što se meni jako dopalo u ovoj redakciji je otvorenost da se da reč nekome ko je obrazovan i uspešan i nekome ko može da motiviše i inspiriše gledaoca. I meni takvi gosti imponuju jer ja od njih zapravo imam mnogo da naučim. Dragana, imam utisak kada pričamo utorak, četvrtak, da pokrivamo sve teme. Ti se baviš privredom, je li tako? Privredna komora i opšte privredne aktivnosti, tako da, kako su tvoje iskustva? Bobane, ti isto znaš jer i ti ove teme pratiš. Privredno povezivanje između Srbije i naše dijaspore važan je segment našeg programa iz jednostavnog razloga jer mnogi naši ljudi, posebno ovi koji žive u Evropi, oni žele da ulažu svoj novac u Srbiju, u svoj rodni kraj, da se osiguraju na neki način za neka buduća vremena kada budu u penziji ili da jednostavno započnu posao koji će kasnije njihova deca nastaviti i dalje razvijati. S druge strane, naša mala i srednja preduzeća u poslednje vreme pokazuju veliki potencijal i želju da se uključe u dobavljačke lance velikih kompanija. Na taj način oni vide svoju mogućnost da prošire proizvodnju, da ostvare neki veći profit, i to i ne čudi kada se zna da je 2/3 srpskog izvoza zapravo usmereno na Evropsku uniju i zemlje Evropske unije i zapravo kompanije koje tamo posluju. Takođe, uvek nam je drago kada našim ljudima u dijaspori možemo da predstavimo koliko talentovanih i pametnih ljudi imamo ovde u Srbiji, ali uvek rado nastavimo da ih pratimo i kada odu iz Srbije, kada ih posao odvede na neku drugu stranu, pa oni nastave da svoju karijeru grade negde daleko u okviru renomiranih institucija, univerziteta, fakulteta i tako dalje. Ono što sigurno zanima naše ljude u dijaspori je i gde su sada i šta rade ljudi koji su nekada ovde u Srbiji imali velike karijere, bili velike zvezde. To je ono što svi uvek rado pogledaju, poslušaju, pošalju neka dodatna pitanja i tako dalje. Naravno, nikada ne zaboravimo ni one naše najmlađe gledaoce, to je sada već neka druga i treća generacija naših iseljenika. Oni u zemljama u kojima žive vole da se druže u raznim udruženjima sportskim i kulturnim i tamo uče jezik, neguju kulturu, tradiciju i tako dalje, i onda vole da sve to predstave publici ovde u Srbiji, a prilika za to su razni festivali, sportski turniri i tako dalje, gde se lepo druže. Vidim da smo nabrojali mnogo tema, mnogo oblasti. To mi je drago da čujemo i da jednostavno pokrivamo sve što možemo vezano za dijasporu i za naše ljude ovde. Tako, i da te lepe slike prenesemo našim ljudima. Tako je. Želim mnogo uspeha u daljem radu. Utorak, četvrtak, tako da samo napred. Hvala lepo. A u narednim minutima govorimo o našim dopisnicima o serijalu Medijska mreža srpske dijaspore, koju uređuje koleginica Mirjana Rajčević-Tasić. Reč je o serijalima emisija srpskih produkcija iz Evrope, Amerike i Australije, koje se kontinuirano emituju na našem programu gotovo 14 godina. Medijsku mrežu srpske dijaspore čine srpske nezavisne produkcije iz sveta koje proizvode autorske emisije za program RTS Svet. RTS-ov pionirski projekat, pokrenut 2009. godine, imao je za cilj da iz svakog područja u svetu naseljenog značajnom populacijom Srba imamo programske sadržaje. U tome smo uspeli.
Mreža srpske dijaspore medijski pokriva tri kontinenta gde živi najviše Srba – Evropu, Ameriku i Australiju. Do sada je emitovano oko 2.500 emisija. Oslikavajući život, rad i organizovanost Srba u tim delovima sveta, naši dopisnici snimaju u atraktivnim ambijentima, bave se impozantnim ličnostima i donose ekskluzivne priče, a neretko nas odvedu i na najinteresantnije i na najudaljenije prostore naseljene Srbima. U terminima sredom, subotom i nedeljom pratimo sadržaje emisija Povratna karta iz Pariza, Spona iz Beča, Srpski ekran iz Budimpešte, Srpski vidici iz Rumunije, Hronika Slavonije, Baranje i Zapadnog Srema iz Hrvatske, Stari putevi, Novi horizonti iz Slovenije, Srbi sa petog kontinenta iz Australije, Američki san i Srpska razglednica iz Amerike. Emisije medijske mreže srpske dijaspore predstavljaju segment koji bitno određuje svrhu programa RTS Svet, a naši dopisnici kvalitetan potencijal na koji se u značajnom meri oslanja program za dijasporu. Ovo je bila priča o našim dopisnicima iz dijaspore. Oni veoma često pripremaju priloge za emisiju Magazin Srbija na vezi, koja se emituje svake srede iz studija 9 na Košućaku. Emisiju uređuje i vodi moja koleginica Suzana Gozdanović-Puzović i moja malenkost. Ne, ja sam prvo htela da kažem da Mira Rajičević, naša draga koleginica, ima ta ekskluzivno pravo da iz prve ruke sarađuje sa svim tim našim dopisnicima. Onda mi dobijemo nešto iza magazina. Tako je, ona to fino odradi što treba i prosledi kome treba. Je li tako? Yes. Ja prvo moram da kažem, slušajući sad i moje kolege, da sam ja naravno ponosna što sam deo ovog tima, je li tako, vrsnih profesionalaca. Ova redakcija naša odskače po mnogo čemu u okviru same televizije RTS-a. Naravno da smo ponosni na postojanje uopšte ovakve jedne ekipe. Naša uloga dođe naročito od izražaja kad su možda i neki krizni momenti, onda je i bliska, mnogo više bliže saradnja sa redakcijama drugih programa, jer ono što mi posjedujemo od brojeva telefona svih naših uspešnih ljudi koji su jako bitni kad gledamo onako u širem, onom globalnom smislu, u svetskim razmerama, od naučnika, bitnih lekara i tako dalje. Mi kad pogledamo iz večer u večer, ipak imamo tu privilegiju da oni nama budu stalni negde gosti, je li tako? Tako je. Oni su stalni gosti u našim emisijama, a naročito u magazinu Srbija na vezi. I to je malo ipak drugačiji format nego ove emisije koje se emituju dnevno. Evo, na prošloj emisiji dozvolili kolegama da onako snime iza kamere, ja mislim da to ljudi malo vole da vide, pa da se malo izađe i gore do režije. Tako je, sad se vidi ona ekipa koju si pričala na početku emisije. Upravo tako je, znači oni sada isti, ovi sede gore, da znate. Sad jedino da ih prebrojimo. Evo tako, sad probajte onako da ih brojite i tako dalje. Znači, zaista jedna značajna misija. Ova naša emisija koju radimo, Magazin Srbije na vezi, je specifična po tome što je nekako bogatija tom muzičkom delu, ili tako? Da. I naši gledalci su u prilici da je gledaju kako na domaćoj mreži. Uglavnom, većina svih naših emisija ide i na domaćoj mreži, na Planeti i YouTube-u, kad god požele, ljudi mogu to da gledaju i tako dalje. Ono što je opet, kažem, pred nama, samo da nastavimo to da radimo. Za sada smo lepo opravdavali sve ovo što, što se dešava. Nastavit ćemo i tako. Ono što mogu da najavim sada, ispratit ćemo zaista i velike događaje. Evo, polovinom juna sada dolaze sva značajna imena kako naših ljudi, ljudi koji su našeg porekla, tako i njihovih kolega sa raznih klinika, od klinike Mayo do svih ostalih najpoznatijih u svetu, koji će da budu ovde, razmenjuju opet sa ljudima i svojim kolegama iz Srbije značajne iskustva iz raznih oblasti. Biće oni na Belom dvoru 3 dana
u ozbiljnim sesijama. Opet će naša ekipa, kao i prošle godine, da sve to isprati, zabeleži. Sledeće srede već neki od predstavnika će biti i gosti u našem studiju ovde. Onda i početkom jula spremamo se za opet taj veliki skup koji će okupiti najznačajnije predstavnike svih naših Srba širom sveta. Oko 250 delegata se očekuje. Reč je i o pripremi izmena ili novog zakona o dijaspori. Mnogo bitnih stvari. Pratit ćemo, naravno. Jeste. Teško da može da prođe nešto da mi ne ispratimo, da ne emitujemo u našim dnevnim emisijama ili u magazinu. Pa ne, mislim, bićemo, da... mi smo uvek skromni, kao redakcije, kao ljudi, profesionalci, ali treba reći koliko smo toga uspeli, značajnih stvari, da zaista i pokrenemo, a da na kraju i realizujemo. Baš zato što spajamo i one koji dolaze s polja i ovi koji se ovde odlučuju. I značajno, eto, to je naša glavna misija. Tačno, to je naša glavna misija i kada govoriš o ovom spajanju, ja ću se opet vratiti na naše kolege koji su negde tamo rasuti. Sad je, čini mi se, dobar trenutak da predstavimo još jednog našeg dopisnika, našeg kolegu. To je inače naš kolega koji je nekada radio u Radio Televiziji Srbiji, sada živi i radi u Sloveniji, reč je o Milovanu Terziću. Pa, kolega Terziću, imate reč. Drage kolege, izuzetno mi je zadovoljstvo što mogu da pozdravim sve vas u studiju povodom obeležavanja godišnjice programa za dijasporu. Sa vašim konceptom, koji je izuzetno značajan ne samo za Srbe u svetu, već i za nas koji ovde živimo u regionu, drago nam je da mi dopisnici imamo značajno mesto. Trudimo se da našim prilozima, kao i autorskim emisijama, upotpunimo sadržaj kako magazina Srbija na vezi, tako dnevnog programa i naravno pod sajta RTS Svet. Još jednom sve čestitke uz želju da se saradnja nastavi iz Slovenije. Miki Terzić. Hvala kolegi Terziću. Još jedan kanal komunikacije koji je otvoren prema našim ljudima u rasijanju i koji se ažurira na dnevnom nivou jeste pod sajt Dijaspora. Urednik je moja koleginica Vanja Vasić. Vanja, dobrodošla. Evo, reč dve da kažemo i o pod sajtu Dijaspora. Koje su to informacije koje na dnevnom nivou obrađujete i možemo da vidimo na našem pod sajtu? Podsajt Dijaspora na portalu RTS-a postoji već 12 godina. Svakodnevno se ažurira i ovo je idealna prilika da se zahvalim svim našim saradnicima i dopisnicima koji već godinama šalju informacije o raznim događajima, manifestacijama, klubovima, jubilejima, naravno i o pojedincima koje možemo sa ponosom predstaviti čitavom svetu. I mogu da kažem da je podsajt Dijaspora na našem portalu jedna velika baza podataka i informacija o celoj našoj dijaspori i našem rasejanju i da sve one koji nas prate, da nas prate i da nam pišu i informišu javnost o svojim događajima, jer mi smo na istom zadatku. Naravno, mi smo na istom zadatku. Kada pričaš o tim informacijama koje su na našem pod sajtu, naši gledalci su verovatno primetili da mogu da pogledaju neke priloge iz naših emisija. Tako je. Na sajtu postoji nekoliko rubrika. Naslovnu stranu imamo koja se svakodnevno ažurira. Najavljujemo i naše emisije, odnosno služimo i kao promocija našeg programa i prenosimo informacije kako iz zemlje koje su bitne i važne za našu dijasporu, tako i informacije koje se dešavaju u rasejanju i koje želimo da podelimo sa našim gledalcima. Imamo rubrike koje su vesti, znači rubrika Srbija na vezi, gde su svi prilozi naših kolega koji ovde sede i koji nam šalju iz belog sveta. Tako da pozivamo sve naše gledalce da posete pod sajt na dnevnom nivou. Tako je. I da nam se jave i da podele sa nama sve ono što im se dešava u zemljama u kojima žive. Jer sigurno toga ima jako puno. Vanja, hvala puno. Mnogo sreće u daljem radu. A još jedna emisija, Srbija na vezi portreti, koja se emituje petkom, predstavlja publici naše poznate i priznate ljude koji žive i stvaraju u rasejanju. Urednik i autor ovog izdanja Srbija na vezi je moja koleginica Tamara Drezgić. Tamara, dobrodošla. Evo da porazgovaramo malo o emisiji koju ti radiš. Koji su najveći izazovi u pripremi ove emisije?
Znaš, što se tiče izazova, to je nešto što je toliko nepresušno da toga ima na svakom koraku. Ne ono u svakoj emisiji, nego u svakom koraku u svakoj emisiji. Ali ono što je važno, danas sam baš dolazeći na emisiju otvorila na kompjuteru da vidim koliko ima na našem YouTube RTS kanalu emisija. Ima ih 154, nisu sve emisije, znači da njih ima oko 160. Ja sam lično bila zatečena kad sam videla da je to 160 biografija. To je 160 biografija izvanrednih ljudi, ljudi za koje možemo reći da su naši biseri rasuti u svetu. To je 160 života. 160 života. Među njima ima ljudi iz različitih, najrazličitih oblasti. Ima ljudi koji su poznati, ima ljudi koji su manje poznati ili nepoznati. Među ljudima koji su manje poznati, na primer, postoje ljudi koji su nepoznati široj javnosti, u smislu poznatih ličnosti, ali su vrlo poznati u oblastima u kojima se bave. Tako, na primer, imamo doktorku Tanju Stanković, koja predvodi naučno-istraživačku grupu na univerzitetu u Birminghamu. Nju znaju sigurno stručna javnost kod nas, ali je ne znaju ljudi. Znači, njena istraživačka grupa je došla do izvesnog sjajnog otkrića pre 10 ili 15 godina, ali je to otkriće potpuno preusmerilo tok istraživanja, recimo, u oblasti lečenja leukemije. Druga stvar, našu glumicu Vesnu Stanojević znaju ljudi. Neki su je možda zaboravili iz filma Poslednji krug u Monci, nije bila tu decenijama, ali mislim da malo ljudi zna da je Vesna Stanojević šef katedre na Kraljevskoj Britanskoj akademiji za dramske umetnosti i veštinu govora i da je se ta katedra zove za film, pozorište i musical. Znači, ona vodi studente i ona je Srpkinja koja predaje Englezima. Eto, takvi ljudi dolaze kod nas u redakciju. Sa takvim ljudima mi radimo. Prilozi takođe idu na naš sajt. Takođe, mnogi od njih gostuju u emisijama kod kolega. Tako je. Tamara, želim ti još dobrih emisija, dobrih portreta. Ne sumnjam da je tako. Verujem da već ima na čekanju ljudi koje ćeš snimiti. Znam da je tako. Hvala Tamara, hvala svim kolegama. Ostalo mi je još da predstavim i naše muzičke goste, grupa Sanja de Rio. Poštovanje. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Baš nam je velika čast i privilegija da smo ovde u vašoj jubilarnoj emisiji i među ovim baš divnim ljudima koji pričaju tako lepe priče i povezuju nas sa dijasporom. E to, povezivanje sa dijasporom mene interesuje. Kažite mi, kakva su vaše iskustva kada recimo gostujete u nekoj od naših emisija? Jer ima neka povratna reakcija, jer vam se javljaju neki vaši prijatelji, panovi. Baš tako je, dešava se baš konstantno. Ali ja ću prvo, pred nego što on kaže, da vam se zahvalim i da vas podsjetim na našu prvu emisiju. To je bilo pre 16 godina kada smo, mi smo pobedili na jednom festivalu koji je RTS tad prenosio u Vrnjačkoj Banji. I vaša najava je bila, pojavio se novi bend u Srbiji. I to nas je nekako povezalo sa ljudima koji su posle ove... Nakon toga su usledili i pozivi i naši koncerti i evo ove godine, 15. i 16. godina, u stvari koliko izdali smo regionalni album, to samo dokazuje da negujete jednu dobru, pored tradicionalne i narodne muzike, negujete i pop muziku koja... Da, trudimo se u emisijama da imamo sve žanrove zastupnje. Evo, možeš i ti. Poslednje je teško sam više nešto reći, ali zaista mi je zadovoljstvo i... prilikom svakog gostovanja kod vas. Dešava se da neki prijatelji naši i čak i pratioci, ja da kažem neki ljudi koji ne znamo lično, nego koji eto prate neki naš rad, jave se, kaže, videli smo vas i onda se upoznaju sa, mislim, dobiju neku informaciju o našem radu, šta trenutno radimo, tako da mi uvijek zanimljivo. Pa dobro, znači tu smo da vam pomognemo i vi nama i jednostavno se predstavite i da predstavimo našim ljudima širom sveta dobru muziku bilo kog žanra. Kažite mi šta ste to pripremili, šta ćemo da čujemo? Čućemo novu pesmu, naš spot koji je nedavno izašao, pesma se zove Grad, sa našeg zadnjeg albuma. I eto, baš mi je još jednom drago i hvala vam puno. Divno. Đorđe je pozvao u Beograd. A i mi na neki način. Vaša prvi u grad, tako da izvolite, podijum je vaš. Meni ostaje samo da odjavim emisiju. Gledali ste još jedan magazin Srbija na vezi. U ovoj emisiji pokušali smo da vam predstavimo naš rad i emisije koje pripremamo za vas. Budite i dalje sa nama, pratite nas preko satelita, društvenih mreža i naravno RTS Planete. Ja vas pozdravljam i želim vam svako dobro. Do nekog novog susreta i druženja. Prijatno i doviđenja. Izvolite.